I pozdrav svima ljudi, mi ćemo danas igrati Combat 5, ok, sad ćemo početi ljudi, evo ga. Odigrao sam jednu misiju, sam da vidim kakva je, jako je zanimljiva i dobra, tako da evo, možemo početi. Evo. Da, dok mi je na pameti, posjetite FIFA Android Balkan, posjetite taj kanal, subscribeujte se na njegov kanal, subscribeujte se na moj kanal i lajkujte klipove, komentirajte kako vam se sviđa ovo. Meni je jako bi zanimljivo, ovo mi je preporučio Matija, on vam vodi FIFA Android Balkan. Po meni je dobra igrica, samo malo da ih poubijam. Zanimljivo je, dobra je. To je zanimljiva i jako je zabavno. Zanimljiva igra. Idemo ljudi. Igrca je zanimljiva, jako. Bolje sam. Opa. Ne, ovo je sranje na kinesku sobu. Ja metaka se. Aj, sati boga da koliko ću vas goditi. Aj, kujemo se. Kako da to ne radim. To, evo ga, evo dalje. Puška glupa, nije automatika. Iako te ne kužim, ništa nema veze. Idemo, evo. Da se učita. Znači, zabavna je. Danas će izaći opet FIFA 15. Što je ovo? Zašto je sad ovo? 1, 2, ok. Najštanite ljudi, pauzirat ću. Pa dok se ja u ovome snađem. I evo kad se ljudi skužio sam. Ok, a nisam ja bio man dugo. Skužio sam. Taj mora biti. Htio sam onaj sa strojnice kao. Šta se... Što se... Što? Idemo opet. Ok.
Igrica je zabavno. Šta znam, dobra. Evo da nam se ovo samo čita, ljudi. Evo ga, čitalo se. Što ne mogu dati? Ovo me je naježilo već kako ja. Evo ga. Jo, aj sad ti. Ajmo na puška je bolja. Ajmo. Opa, još gledajte. Ajmo. Ajde. Izađite, nisam malo to. Paži, gdje tebe? Ubite se. Na bolje tuže čuval, mogu da kako umjesto postavim. Tu sad imamo. Ova mi je bolja nekako. To je to. Boga, šta si imam s instalacijom? Ja mislim da dađe na sad. Opa, ode ja. Stanite ljudi malo. Oprostite ljudi, stigli su mi gosti, odnosno prijatelji. Bio sam sa njima malo, pa su mi ošli. Nice. To je neka bomba. Da sam mogla proći. Opa, pa to leti. Kako da? Može se ovo. Aj se deka. Stanite. Aj tebe moram slijediti. Aj Isusa, Boga, šta me svi zajebava. Tamo ono. A dok ja skužim, evo se ljudi.
A, mod pokošan. Dobro, uđeđemo sada u... Okej. Gilman Venice. Here. Gilman Venice. Ai, Isuse, što se bolje nije počeo. Ma nima mesta täällä. Opa, jäsen luk. Ai, Isusa, Boga i taj proklet. A kak to ovo proklupa? A jebote, jesam glup lik. Ja mislim da se mora se polupati kako. Kuda. Okej, idemo. To, gotovo ljudi moji, gotova misija. Egac. Da, moja komad 5, dobro ljudi. Do sljedećeg videa, čao.